što je te uvrede koje uzeo, ja smatram da on to ne misli, da je to rekao samo da je kaže. I smatram da on stvarno nije takav napunjen nego da to ovde priča, zbog realitija, nemam pojma. Te uvrede koje si njoj rekao, ja smatram da ti stvarno nisi takav napunjen. Ja li meni da neko vređa, ja da čutim. Ne, ti si nju, ja nju stvarno nisam čula, tebe sam svašta čula da si rekao. Drugi je, naravno, Marko Zec koji se folira da je neki veliki mafijaš, ali u stvari, kako beš ono, džabe... Marko, veliki mafijaš. Džaba, velik, džaba velika. Džaba golema malena kad mudara mene. Džabe golema malena kad mudara mene. Hvala, Gale. Hvala, Gastoza. Pita me, jevo. Ne foliraj se, brate. To je on, treći je Ćomi Boj. Hvala, Gastoze. Zato što... Mislim da je fulirant zato što ulazi u neke svađe, rasprave. Nikako da izlaziš. On, nikako, da. Sedi nekako na moj, slobodno. Možeš postaviti. Ćomi ulazi. Eto, to je to. Sedi na moj, slobodno. Hvala, idemo dalje, ajmo. Božo! Ne! Božo! Božo, skini sa pluća bubicu. U bubregu ti je, aj sad. Pa šta ja znam ovaj, pa ništa. Ne znam uopće o čemu se ovdje glasa. To je najbolji, jel šta? Najveći folirant, ove 45 ljudi pre tebe su isto to rekli, sad i ti. Pa nisam puno upratio, smorilo me. Nema veze, nismo tu da ti ponovimo. Smorilo me. Glasamo za najveće folirante puta tri. Pa šta ja znam, svi smo mi ovdje folirant na neku ruku, folirant i to. Prvi ja isto. Ovaj. Evo, ubrzaću, neću ovaj, brzo ću reći, za mene u ovih 14 dana su najveći, 16, su najveći foliranti Đole Kralj i Uroš Stanić. Broj 1, broj 2. Smatram da su, da glumu neke prijateljstva, a zapravo su u nekoj ljubavnoj vezi. Da jedna, jedno drugoga trpavaju. Uroš i Đole u ljubavnoj vezi. A treća je Munez. Smatram da ode, da je folirant, da je, uopće nije ovata kakav se ode prikazuje, da je vanka. Stidljiv, sramežljiv, povučen, a ovdje neki gaser, ovo ono, glumi da ne voli žene, a u biti... Munjez gaser. A u biti, eto, tu je najveći prikriveni jebač. Da, prikriveni jebač. Idemo dalje, ko je što je rekao? Miljana Kulić. Oj, dobar dan. Za samo dva dana ova mlada devojka puni 49 godina. Dobro veče. E ovako, što se tiče foliranata, ne bih sada ovim ortodoksnim iz razloga što bih baš odužila. Dobro. A i ne bih da im dajem na značaj, jer oni uživaju da su u centru pažnje, pa da pričaju kako ih svi napadaju. Tako da neću biti toliko iskrena. Miljana ne napada. Ali zna se odlično na koga ja mislim. Znaju gledoci, stoga ću navesti broj jedan, pojma nemam, Terzu, iz razloga što smatram da folira prijateljsko druženje sa Sofijom, smatram da se ne druže sa svakom devojkom isto, sinoć sam na Igri istine pričala i na intervju, tako da su gledoci upoznati s mojim mišljenjem, isto tako tu je i Sofija. Iz razloga što osjećaju nešto jedno prema drugom. Ja kažem, tu ima apsolutno svega, samo nema dovoljno hrabrosti. Kada bude bilo alkohola, skupit će se hrabrost, bit će dovoljno hrabrosti da urade ono što žele i treba pustiti ljude, ne treba ih pritiskati. Terza nije mali, zna koga je ostavio kući, šta, kako. Apsolutno svega je svestan. Terza nije mali. Svega je svestan, tako da svesno ulazi u sve to i ne treba ljude forsirati, treba ih pustiti, jer smatram da je tu samo hrabrost neophodna. Hvala, Miljana. Tako da, oni će biti mesto broj 1, dele mesto broj 1, broj 2 Uroš Rajačić, iz razloga što, kažem, ortodoksne folirante neću navoditi sada, jer bi mnogo duže trajao sastanak, iz razloga što svakoj devojci priča jedno te isto. Meni je pričao Ivan i Keneški, ja ću da ih pomognem. Ja ću da vratim ovu malu na pravi put. Lepa je kao lutka. Onda sutradan sam imam šarac završava, a pre toga je tri sata imao
homoseksualne odnose sa Ivanom Keneški, tako da je ortodoksni folirant, a i ne zamiram, treba svaki muškarac to da radi. Ako su devojke čurke, treba da apsolutno svako iskoristi šutnu, tako da nije stvar do Uroša, nego do njihovog karaktera. Tako će im ima isto proći. Tako da Uroš Rajačić broj 2 i broj 3, koga bih mogla, rekao sam, neću ortodoksne folirante. Broj 3, pa... Miljana traži i dalje. Tražim, tražim. Ortodoksne neću. Imaš i pušione, imaš napolju, ljudi, imaš i spavaću. Evo! Neću mi on ortodoksne folirante. Tako da, broj 3, ajde Ivane, pomozi mi malo očemog deteta. Pa Jelena. Pa možeš Ivana. Keneški, Uroš Mima, Uroš Tanić. Ajde, Kariću, pomozi malo. Pa kaži Luku, ajde, zbog njega se šminkaš telo jutro. Ma buši kurac, bilo pusta. Ja sam uvek našminkana i dotirana, broj 3. Miljana, uvek našminkana. Uvek našminkana i dotirana. Ajde, bre. U petiju gluposti, spajaju me ovde s raznoraznim ljudima. Broj 3, koga da navedem u pičku materinu? Aca Kockar, smatram da sve radi zarad realitija. Bravo. Da mu se apsolutno nijedna devojka... Aca Kockar, jedan pojem. Da mu se apsolutno nijedna devojka ne sviđa. Da od kako je podignut, ide redom i radi samo nešto zarad priče, da bude pošto po tu priči, a ljudi i dalje ne vide da je u realitiju, ne dobija ni jedno pitanje, nema ni jedan klip, tako da ljudi vide kada je nešto isforsirano i kada se radi zarad realitija, tako da Ivane, ti si 45 minuta pričao, bez obzira što sam na streamu, ja ću 25, volim da se slikam, šalu na stranu, to je to. Opet da se ogradim, ortodoksne folirante... Nisam navodila. Išla sam linijom manjeg otpora, jer je već 8 sati, ne znam ja koliko je, 8:30, 9. Da sam navodila ortodoksne folirante, sastanak bi trajao do Milana, tako da zaista nisam inspirisana u ovim satima da pričam. Samo da vam kažem, da pušenje izaziva bolest u krvnih sudova kao što su krvna noga i potencija. Bravo, hvala ti Ivane. Idemo dalje. A meni piše želite bebu, trudnice koje puše rizik, ljudi izgube. Koja je tražila malo prije alkohol za njen rođendan. Znamo svi da je trudna, rekla je bila da neće piti. Neki dan je smrdila ovdje kada me je napadala po alkoholu, kada se svađala sa svima u kući. Isto je rekla da neće piti. Jučer je u pubu govorila kako je Zola ne zove, kako ona neće... Miljana Kulić konzumira alkohol. ...napraviti neke stvari koje je planirala, tako da ne znam ja šta ona ovdje folira, ali po meni ona folira samo da, eto, izgleda ne pije alkohol. To je pod broj 1 Miljana i ona vodi to prvo mjesto. Po meni je u kući najveći mogući folirant Miljana, ali o tome ću opširno pričati onako kad budemo u toj temi nekako cijeloj. Tako da, najveći mogući... Pa ne, na anketi ću svakako biti ja. Ovo i prošle godine sam ja bila na ovoj anketi. Na ovoj anketi sam ja prošle godine bila, tako da očekujem i ovu. Tako da ti, Miljana, si najveći mogući folirant. Jer trudna si, a piješ alkohol, a rekla si da nećeš. Neki dan si jako trudila na alkohol i tražila si danas, jer ti na momente zaboraviš očigledno, tražila si danas mnogo, mnogo alkohola za rođendan. Pod broj 2, nisam htjela uzvraćati, ali iz ove situacije gdje su Sofija i Terza se prepucavali, za mene je Terza folirant, jer ga je Sofija direktno pitala i kad je rekao da se ona njemu ne sviđa, da on misli da se on njoj ne sviđa, laže, jer je meni više puta rekao kako vidi poglede od Sofije ka njemu. Terza laže. Dobro, ajde, okej, isto lažem koji za Munju. I broj 3 je Uroš Rajačić. Broj 3 Uroš Rajačić i za sada. I evo je Aleksandra, polako ulazimo u final našeg izlaganja. I eventualno da malo sklopimo oči. Evo, pošto neću da dužim, pošto sam svima ovaj... Ne, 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 imaš pravo koliko god želiš. Mi smo gledani na streamu. Ja bi sad najradije navela onako neke ljude, ali stvarno isto ne bih da dužim, a dužila bi, a neću. Aleksandra, ne duži. Navešću pilićare, znači neću navesti ove ozbiljne za mene... Ozbiljne. Piličare. Pa, piličare, to je Uroš, Mima i ovaj... Koga sam još tela? Sandra. Ne, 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 ne. Kako? Ko je treće pile? I Jelena.
A ove što smatram ozbiljnima, sad vjerojatno će biti prilike da kažem. Tako je, bravo. Za to. Da. Jer ima tu mnogo ozbiljnih foliranti. Oni nisu foliranti, oni rade transparentno stvari. Kako su onda foliranti? Foliranti su oni koji su prikriveni. A ne oni koji su transparentni. On ova radi ovo, ovo radi ovo. Uglavnom se to ne... Dobro, okej, ne bih. Eto, Uroš, zato što ja sam Uroša provalila odmah, Uroš je klinac, napaljen, jedna, druga, treća. Nema koga ni muo, i mlađe, i starije, i sve to. Mima, to što radila Gruji, to mi je nehumano. Na isto, u istom prostoru, ne zato što sad ja morala, da ona nije, nego tu na njegove oči. I što sam rekla za treće, koliko sam rekla? Jelena. Jelena, zašto njemu napravila isto na oči. Dobro, hvala, idem dalje, Sandra. Zastanak još traje. Sandra, Neša, Ča, Miona. I ja. I Čeda. Sabotira me ceo dan. Znača, i baš. Ne sabotiram te, bre, nije obukla nešto ovako. Ja sam čekao. Dobro, ovako, treće i drugo mesto. Ajde da krenemo trećeg. Stavit ću ih zajedno, zato što su čuveni dvojac, Jelena i Ivan. Jelena i Ivan, mislim da poliraju sve u vezi njihovog odnosa, da je ovo samo dobra gluma, sve živi bili pa videli, na kraju će se njih dvoje pomiriti, tako da to je to. Prvo mesto Mima. Bože, majko te. Mislim da je težak folirant, pošto s ovim čovjekom... Ovom čovjeku uradila to što je uradila posle 3 godine, znači čovjek s kojim je živela, jela i pila. Tako da mislim da... Na njegove oči. Na njegove oči, da, tako da... Samo da se ne pine moja mama, da joj kažem da od kako sam u drugom stanju, ja alkohol ne pijem, ali vrlo često, pošto mnogi ne znaju, ovo je alkohol 70%, dezinfikujem ruke, naravno, i oko usana pređem, tako da smrdi alkohol 70% koji koristim redovno, jer non stop dezinfikujem ruke, tako da mama ne obaziri se. Mirjana Kulić dezinfikuje ruke. Tako da mama ne obaziri se na priču ovih ortodoksnih. Daj sipaj malo mama. Daj sipaj na počašku. Izvolite. Prvo mesto rekla sam Mima zbog toga što sam radila, znači folirala se što se mene tiče sve 3 godine, znači onda dok je živjela s njim da ga nije ni volala. Bravo. Ajmo, Dačo. Treće i drugo, Ivan i Jelena. Da te ne kažem požuri. Da spoliraju se u vezi njihovog odnosa i da će se pomiriti. To sam rekao. On se gdje slušala. Stavio Uroš, kao i svi neću da bi šao. Na drugo mesto bi stavio Aca. Stavio bi Aca. Sad ćeš. Ali mislim da u odnosu sa Kristinom, pošto Kristinu više gotivimo njega, mislim da to nije iskreno. Oni kao ne ostane figure šetaju kućom i mislim da nisu iskreni. Aca je prvo muvao Kristinu, pa je onda muvao Keti, pa je onda za dan sve promijenio i onda je sa Kristinom. I mislim da Kristina malo drugačije gleda na sve to, za razliku od njega. Na prvo mjesto ću da stavim osobu koja je stvarno zaljubljena u Terzu, kojoj se Terza najviše sviđa u kući. Evo, propastio mi je sve. I koja skače na sve, kad je u pitanju Terza, ona na sve skače, ona dodaje, znači sve, znači šta god je Terza, to je... Kad pričaš o meni, moram da staneš prvo. To je Ana Spasojević. Pa zar nije? To je Ana Spasojević, tako da... Ana baca fore. Da, Ana ima ekstra fore. Ustani kad pričaš, pa dobranac. Ana Spasojević je loš čovek. Ustani! Ma ustani kad ti kažem! Sve ogovara po kući. Još i dup, ajde što je mali. Džabe što je kupila šminku kad izgleda kao da je popila 3 močvare. Džabe! Sa sve lokvarima. Jedan kodajuća i kodajuća reka Nil. Kodajuća reka Nil, tako da to je to. Mislim da je loš čovjek i da ogovara sve okolo, čak i svoju drugaricu. A mene? Da. Pa i tebe, sve on ogovara okolo. Sve. Bravo, to je to. Teodora Delić! Dobar dan, vama! Jebote Čeda! Tiho. Ja ću da navedem Ivana Marinkovića, naravno, koji bi se ovog trenutka pomirio sa Jelenom Milić, koji je sve radio isprogramirano, koji je ovu ženu iskoristio za to, mada njemu nije žao kad je budala. To je prvo, druga osoba mi je Anđela i ona mi deluje... A Dačo, ispred tebe sam, brat. Druga osoba mi je Anđela Đuričić. Ona mi deluje isprogramirano i čak i kad jede i kad pije i kad šeta.
deluje mi onako baš isfolirana na prvu. Nije konkretno ništa uradila još uvek. Čula sam da ima neku istoriju što je pre nekada radila, ali ja se neću se obazirati na to što je bilo u prošlosti. Ali mislim da će se pokazati kao ozbiljan folirant. Tako da, eto, što se tiče te druge osobe. Treću osobu ću da navedem Uroša Rajačića, naravno. Uroš Rajačić koji ovde baroniše sve ribe da bi dobio onu stvar u predelu prepona, tako da ovaj tako da eto, to je to što se mene tiče i da pozdravim Mila i Foxy i da mu se zahvalim za kosu. Hvala. Da se zahvalimo za kosu. Idemo dalje. Kuj nije priča? Barbie jedna i jedina. Ajde. Može li? Navodim ovog ludaka Terzu. Ludak Terza. Zato što sve radi zbog realitija. Jok. I naravno traži kadar preko mene da ga probije malo, da bude popularan. I sve se kači na mene, toliko devojaka, on se sve nakači na mene. Ali dobro, neću puno komentarisati, to je broj jedan. Broj dva je Đole. Ja mislim da se on pravi fin, da je osvojio publiku i fanove, a u stvari ja znam da je on nas sve zamanđio i bacio ovako magiju, da mi njega hvalimo, da ga volimo, da se družimo sa njim i sve nas je ovdje začarao. Đole je zamanđio. Mi smo ovde svi pod nekom magijom od strane Đoleta, znači mi smo zamanđijani. Da, nje, on se folio, da, dobro. Da, da. E sad, treće mesto, sad se dvoumim, između Anđele i one male naše, ovaj, kako se zove, Mrvica. Nije Mrvica, pored Miće. Pored Miće, a Đordi? Đordi, da. Da, ali ajde neka bude Anđela treće mesto. Ajde, neka bude, pa neka bude Anđela treće. Ali nisam vidjela. Anđela ipak treće mesto. Jeste, ajmo, Ana. Ajmo, Šaci. Ja smatram da su pravi foliranti Nikola. Jel Nikola? Gastos vas smiruje. Ne, Uroš, izvini. Izvini, Uroš. Smatram da je folirant. Ana Uroš. Smatra da je Uroš folirant. Smatram da je Ivana Kineski. Ivana Kineski, drugi glas. Ili Kineski. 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 I ko još? Treći. I njegova bivša devojka. Mima. Mima, smatram da su... Mima, broj tri. Da su to ozbiljni foliranti i da su spremni sve radi reality i ostanka. Super, ajmo, ja Stefane. Ja smatram da je Uroš Ležić jedan veliki folirant, da ide od jedna drugih devojka i da radi to što treba da radi. Svakača, to si ti vidio. Ma nemo. Drugo. Drugo mesto mi je Mimas. Zato što je uradila to što je uradila. I to si vidio. I to sam vidio i to nije u redu, ja te ne podržavam. To... Stefan ne podržava. Ne, naravno da ne podržavam to. Naravno, Mitro. A treći glas će dobije, eto, brate moj. Čekaj, treći, ne znam. Šta si radio zadnje tri sata? Ne. Ivana Kineški, zato što... Ja ću tvoju devojku tako da je bio premaj, prijatelju, to je bilo drugi, treći, daj treći. Znači što je iz realitija. Evo ti prvi mima, rekao je mima Uroš i Kineški. Razpuljujete kad teško pati. Hvala, brate, ajmo Lule. Hvala na pretresu. Lule. Dobro večer svim gledalcima, mislio sam da neću da dužim, ali bih hteo da obuhvatim sve ovako... Lule duži. Da napravim jedno divno izlaganje, pošto sam uvijek ja nešto bio kratak i sažet, sad baš hoću da... Uroš Mima i to je to treće nemoru. Treće? Šalim se. Pre svega Uroš Rajačić, zato što je stvarno, da kažem ja, 645. put kao da već, ja mislim, i Munja zna. Broj dva, mislim da je Sofija sigurno i broj tri je Terza. I ne bih da... On misli da je Sofija sigurno. To je to? To je to. Hvala. Ajmo ša. Si završio? Ajde. Ajmo šaj mi ona. Zato vam ja kažem, brate, kad umarate ovde kao kreteni i pravite žurke dok je vreme za spavanje, zato, brate, niste normalni, stvarno ste retardirani, stvarno ste debili, ono, većina vas, najiskrenije.
Što se tiče navođenja, navešću Anđelu i Uroša, lažno prijateljstvo, samo čekam da nagaze jedno drugo. Ovo je Foliranta 2, ono najveća. Treća osoba nije na prvom mjestu, neću staviti Uroša Rajačića, nego sve ove devojke što svjesno ulaze u tu priču, evo stavit ću Mimu, tako da njih troje, to je to. Hvala Ša, kratko i jasno, Miona. Prva osoba, Uroš Rajačić. Zbog svih odnosa tapše moj brat pa s njegovom ribom, devojkom, ženom. To je prva bravo osoba. Za razlog, eto, neki drugi razlog. Druga osoba, Uroš Stanić, jer je napravio, izmanipulisao kako se Aneli sklonila od njega. U stvari, on jedva čekao se sklonio od Aneli i našu novu drugaricu i da on pakuje sad u drugi krevet. I treća osoba će biti sekunda... ima ih previše, ali ajde, izvojit ću Acu. Aca je prošle godine ispao nakon prve nedelje. Ove godine je podignut prve nedelje opet. Malo se uplašio, ušao brže bolje u vezu. Smatram da je tu radio zarad realitija, da ne osjećao ništa spektakularno, da više osjećao prema Keti. Danas sam čula priču, to mi je neko privuklo pažnju, tako da eto. Te tri osobe. Hvala lepo mi ona. Ko nije priča? Opa, Mateja i Mrvica. Morala sam brzo. I to je to. Spavala. I vas dvoje. Tu je Mati. Mateja. Alo! Broj jedan, Marko Zec. Da, iz razloga što mi je već par dana saleće, u radionici mi je predložio da bude sa mnom u nekom odnosu. Da glupi, Marko da predlagao vezu sa Mateom. Da, postoje tamo kamere, naravno to spada ljudi vide. Šalio se. Pusti ga, molim te, pričaj, ti si pojačana, sad će on da odgovara. Molim vas, bez duela. Ukratko, Marko Zec je broj jedan zato što je nasilnik prema ženama, sve redom žene davi, matletira i ostalo. Da skratim, druge dve osobe su Mima i... Uroš. Druje, Birac sa Shane-om. Okej. Sedim pored njih, non stop dobacuju Barbie, hvataju je za kosu. Kad je delio velike budžete, Uroš kaže, e Barbie, dođeš mi 300 dinara zato što ću ja da ti završim veliki budžet, Mima viče, e ja ću dati šoriju makarona, tako eto, nek to druge osobe, da skratim, da ubrzamo. Braći, hvala Mateja, idemo dalje, Mrvice, imaš sve vreme ovog sveta. Ne mogu da dužim, već sam se smorila, prispavala. Pa ti budi kratka, koji obično. Da. Pa prvi bi bio Rajačić, što je logično, negde nema potrebe ni da se objašnjava više, sve su rekli. Druga bi bila Keneški, što sam ja njoj rekla juče, baš kad smo pričale. Ona je itekako normalna i smatram da to što je imala s Urošem uopšte nije iskreno, ti ona osjeća nešto prema njemu, s obzirom da je dalje vezana emocijama za dečka koji je na polju. Važi. Nekako, ona prosto sada glumi žrtvu jer je videla da prosto... Ivana žrtve... vezana za dečka na polju. Žrtve prolaze. I treća bi bila Aneli. I takako se ovdje vidi da odnos s Mateom nije iskren. Novi učesnici niti su glupi, niti su slepi, samo ne znam zašto niko nema hrabrosti da dođe ovdje i da kaže okolo, pričaju i takako. Ali dobro, sve ćemo detaljnije, verovatno noćas na pretresu, tako da to je to od mene. Hvala. Ajmo, Mićo. Spremi se, Snežo. Ajmo, Mićo, skide taj duks da ti ne bih ja se da požuri. Požuri, Mićo, jer ćete da spavate noćas, a mi ćemo da urvamo. Mićo, izdominiraj. Ma ne. Ja sam potpuno prirodan i spontan. Dobroveče svima, najveći folirant i najveća dvolična pičkica si ti, dragi vođo. Zato što... Gastos dvolična pičkica. Dvolična pičkice. Tako je. Gastos dvolična pičkica. Ovako, zato što... Sebe nećeš da pljuneš. Jel mogu ja ili će da pričate, mislim, posle... Alo! Niste te obudavno značaju. Hvala, Sađo. Ja ću da budem. Da mi daješ na značaju, izvini Zvezda, nisi te prepoznao. Nema veze, tu sam. Tapšeš po ramenu ovde, prevrćeš očima, glumiš budalu, što to i jesi, to je tvoj posao. Za jedno kažeš... Sačekaj, za jedno kažeš nešto lepo, za drugo nešto drugo. Uglavnom, ti ovde ismevaš ove ljude. Pa to mi je posao. Znam, ali to gledaoci vide. Ali to radiš na jako providan... I glasaju, jako. Znam, ali radiš na jako providan i jefti način, iskreno. I to je baš onako providno. Nadam se da će gledaoci to ikada shvatiti. Da si ti najveća budaletina ikada koja je kročila u bilo kojoj reality. I ono što nismo videli u tvom slučaju jeste to da si evo ovog puta bez ikakve ribe.
Tako da, to je sve što smo mogli da spazimo. Da nisi našao neku kuravu, to je sve što smo mogli da vidimo ovog trenutka kao nešto što nismo videli, da nemaš neku kuravlu pored sebe sa kojom bi pravio show program. Jebi ga 32 godine, brate. Zabole me kurac. Idemo dalje. Ono što rade, ovi ja sam radio 2015. Tako da. Ovaj, ko bi bio... E, ja moram malo na Aleksićeva, izvinite. Da li se čujemo? Kako ste? Ovako, zaista nemam ništa protiv vas. Samo na roka. Ali ovo gospođa Miona, hello. Ajde, vrati, navodila sam te 2-3 puta, izvoli. Reći. Ništa ljubavi. Pa malo da ti se sve i ja obratim, mislim. Ajde, ono. Tu smo Kragujevac i Lajnac počistili. Ajde, pričaj. Nemoj samo noćas da spavaš kad bude pretres, jer niko neće spavati, zapamtite što sam rekao. Pa ja sam očekao svo vreme, izvinite. Okej, okay, okej, okay, samo vi replicirajte tu pitanje. Pa ne znam, ona mi deluje kao folirante zato što ja smatram da ona zaista nikada neće moći da nađe boljeg dečka od našeg dragog Ša. Generalno, foliranci, u smislu da ja ne verujem u ovu ljubav, koliko god ona trajala i ne znam da li će trajati, smatram da je negde kratkog daha. Tako da, sve što radiš, bilo ovdje ili s polja, iz meni nekog čudnog razloga deluje folirantski. Tako da, neobjašnjivog, nemam tačno komentar. Osim to da mi je vaša ljubav nekako, kako da kažem, mada ne zvuči uvredljivo, uzajamno korisna. Ti si bez njega bukvalno ništa. Daj bre, tu nema te. Evo, nastavit ćemo sa Brugice, nemate na mapi. Časti poštovanja za lik i delo. Tako je, lik se trudi uvek. I treća, čekaj da vidimo koga sam teo. Evo da kažem, dakle... Pa evo, neka bude ova mala Jordi ili brat Jordan, kako ga zovu. Ovaj, znaš da je ona tvoja sluškinja ili šta već, tvoj potrčko. Ovaj, malo je težak folirant u smislu da ako iko traži kadar, to si ti. M je, koliko imaš, 20 i nešto godina? M je polupismena, M mi ne liči ni na kakvu devojčicu, ženu, devojku, kako god hoćete. Polupismena, ne zna padeže, a voli da strči, voli da juri kamer. Ti sad zavoš moj dijalekat franski. Izuzetno voli, kad naučiš šta je dijalekat, pa, dijalekat i šta je padež, možemo da pričamo. Pa ti se smeješ mom dijalektu. Važi. Ovaj, tako da mala juri kadar, baš onako prvi, ali ja znam, ovo je za nju sve. Ona nema drugi život i ovo je za nju, ne znam, ono, san snova. Tako da, klasičan prodavač magle, neko ko se šle... Kako? Da. Ko ne smeta jaki, niće i namić, mora. Tako je, hvala i menjače. Neko ko se šlihta i to je to najbitno se više zdržava. Hvala, Stežo. Bravo, mali. Hvala, Snežo. Šta se stavite? Vlasnost moraš ti da kažeš. A, foliranti najveći. Pa meni je folirant Miljana Kulić. Folirant mi je Ivan Marinković. I folirant mi je... Ova bre, Branka. Sastanak je završen. A sastanak je završen.